Brža su vremena, zagonetni sistemi života, ti šabloni i amovi, čekanje. Odgonetni smisao, nečiji sat otkucava, odgovornost. Pogledaj oko sebe, imaj obraza, ostavi trag, odmah. Otkloni sve suvišno, zaustavi sat, dođi. Ne nasedaj trenutno, preispitaj se. Šta te guši? Uspori. Usudi se da stvaraš, da pružiš podršku. Raduj se. Imaš moć da produžiš vreme. Jednim davanjem krvi spašavaš 3 života. Učestvuj u trajanju.